pričamo o kulturi u našem gradu, o ustanovama kulture koje su specifične za grad Valjevo, ali i dosta šire, dakle i u našoj zemlji, a verujem i van granica naše zemlje, one daju svoj pečat kulturi i ima ljubitelja umetnosti koji se vrlo rado vraćaju ponovo, na primjer i u internacionalni umetnički studio Radovan Trnavac Mića. Mi ovog jutra i ovaj razgovor posvećujemo zapravo ovom studiju. Sa nama u studiju jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus Mirjana Vojić. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo, 97. je osnovan studio Trnavac. Naredne godine neki, reći ćemo, jubilej, 25 godina. Da se podsjetimo evo na samom početku i da kažemo koju reč o samom studiju. Pa jeste, studio je zvanično otvoren 97. godine, mada je priča krenula mnogo ranije. Još 1989. godine tadašnji SIZ za osnovno obrazovanje, kulturu i informisanje ponudio je gospodinu Trnavcu, koji u to vreme žive u Americi, da koristi taj prostor kada dođe u Srbiju kao svoj atelje, a nakon njegove smrti da to preraste u njegov legat. Međutim, znamo i sami, krenuo je rat, raspad zemlje, tako da se sa tim projektom stalo. I onda je gospodin Trnavac 97. godine predložio gradu Valjevo, odnosno tada je bila opština, da umjesto taj prostor koristi kao svoj atelje, što bi ga koristio možda negde oko mjesec dana u toku godine, se otvori internacionalni umetnički studio, institucija koja će da živi 365 dana u godini, koja će da dovodi strane umetnike koji će izlagati u našem prostoru. Napravio se prostor gde ti umetnici borave i jednostavno da napravimo tu neku konekciju između različitih naroda, kultura, a upravo da budu povezani svi putem umetnosti. Grad je prihvatio i eto, 19. septembra 1997. godine otvorena je prva izložba. Prva izložba je bio gospodin Steven Kerner, umetnik iz Amerike. Jedna vrlo zanimljiva priča te 97. godine. On je odmah dobio obaveštenje od State Departmenta da slučajno ne ide u Srbiju jer je to ratno područje i da ne treba. Međutim, Steven je ipak nekako više verovao svojim insektima i svom prijatelju, gospodinu Trnavcu. Došao je ovde, zaljubio se i u Valjevo i u Srbiju i kada se vraćao kući, plakao je na aerodromu jer mu je bilo žao koliko se ovde lepo proveo i koliko je ova priča potpuno drugačija od onoga, one koje je dobio u svojoj zemlji. Tako da, eto, to je sve počelo te davne, 97. godine, i do danas u našem studiju je izlagalo preko 340 umetnika, da li na grupnim izložbama ili na samostalnim, i oni su nam ostavili negde oko 243 umetnička dela koja čine našu vrlo bogatu i značajnu kolekciju, a značajnu zbog toga što je to jedna od najvažnijih kolekcija internacionalne umetnosti iz kraja 20. i početka 21. veka u našoj zemlji, i ta kolekcija u stvari predstavlja i deo kulturne baštine Srbije. Evo, dok ste govorili, imali smo priliku da vidimo zaista lepe kadrove iz umetničkog studija Trnavac. Dakle, brojni posetioci su bili prisutni na svim tim izložbama koje ste vi organizovali. Ono što je karakteristično jeste da ste predstavili izlagače maltene sa svih kontinenata. Da, mi smo predstavili izlagače sa svih kontinenata, počevo od Severne i Južne Amerike, Evrope, Azije, Afrike do Australije. I baš je gospodin Vladimir Čušev, ambasador Belorusije, inače dok je bio ovde u ambasadi, naš veliki prijatelj, i mnogo zajedničkih projekata smo uradili, rekao da jedino nismo predstavili umetnost Antarktika. Tako da zaista smo predstavili, ali ima mnogo zemalja koje nismo predstavili, tako da se nadamo u budućnosti da ćemo predstaviti i to sve.
Svakako ste specifična ustanova kulture. Kakvo je interesovanje i vi koji ste na čelu ove kulturne ustanove? Kako ste zadovoljni odzivom ljudi i interesovanjem za ovakav vid umetnosti? Pa, mi smo jako zadovoljni, pogotovo što prvo naša institucija je specifična, drugo, mi nismo baš u centru grada, malo smo izdvojeni, ali zaista imamo jednu stalnu publiku i ono što je meni mnogo drago, stalno se pojavljuje nova publika, pre svega mladi ljudi, i to i jeste naš cilj, to i jeste suština naše postojanja, da jednostavno ljudi dođu, da uživaju, da vide šta se to dešava, da vide šta se to dešava i u svetskoj umetnosti i da jednostavno zaborave na svakodnevne brige, probleme i kad dođu u naš hram umetnosti da uživaju. Vi ste i tokom korone uspeli na neki način da se prilagodite, o tome smo već pričali. Dakle, sajt je bio u funkciji, tamo su svi oni koji su želeli da nekoliko minuta posvete umetnosti i da pobegnu iz te ružne stvarnosti, imali su priliku da to urade na vašem sajtu, ali onda ste krenuli i sa velikim formatima, onda ta tradicionalna dečija izložba, sve su to neki lepi događaji koji nas vraćaju u neka lepa vremena. Jeste, pa mi smo se zaista potrudili jer sam taj trenutak i prestanak rada, odnosno zatvaranja institucija za posetioce, za sve nas bio šok. Ali upravo u tim trenucima kad su ljudi bili u strahu, kad su bili uplašeni, kad nisu ništa znali šta se dešava i ostalo, onda smo odlučili da naš sajt prilagodimo svima, da samo jednim klikom na miša mogu da uđu i da pogledaju sve ono što se u prethodne 23 godine tada dešavalo u našem studiju. A onda kada smo ponovo krenuli da radimo i sa posetiocima, naravno, znate i sami, nismo mogli da dovodimo umetnike sa strane jer sve je bilo zatvoreno. Onda smo se potrudili da predstavimo delove naše kolekcije, tako da smo menjali postavke. Imali smo planove, zaista smo mislili prošle godine, posle juna meseca, da će se situacija promeniti, da ćemo nastaviti normalno da radimo, međutim to se nije desilo. Tako da smo onu našu tradicionalnu dečiju umetnost, koja je trebala da bude otvorena u martu, otvorili u oktobru u okviru dečije nedelje. Onda smo napravili divnu saradnju sa Trstenikom, to je njihovo udruženje Roma, koje imaju taj neki tradicionalni internacionalni festival. Oni su nazvali još početkom prošle godine da naša izložba otvori taj festival i da bude otvorena za posetioce, tako da oni su uspeli. I istog dana, 8. oktobra, kada smo mi u galeriji otvorili dečiju umetnost, naravno bez publike i svega, oni su je otvorili u Trsteniku, a taj dan je kod njih proglašena vanredna situacija. Ali zaista ta izložba je bila sjajna. Predstavljeno je 37 umetničkih dela iz naše kolekcije. Tu su bila i ulja na platnu, i akrilik, i akvareli, i crteži, i grafike, i skulpture, i instalacije. Znači, bukvalno sve ono što studio poseduje bilo je predstavljeno na toj izložbi. I sami organizatori kažu da je bila jako posjećena. Naravno, s obzirom da se prošle godine nije ništa posebno dešavalo, eto, kažem da su jako zadovoljni i ja se nadam da ćemo tu saradnju nastaviti dalje. I ono što smo preskočili, mislim da pomenemo, jako je važno, vaš humanitarni rad, koji se isto vezuje za Trnavac. Pa mi, kažem, volimo i radimo uvek na tome. Imali smo tri humanitarne akcije, dodale paketića deci bez roditeljskog staranja. Naravno, to nismo radili sami, uvek smo nalazili prijatelje, sponzore koji su nam pomogli i trudili smo se da toj deci
priredimo nešto lepo. Dodela tipa kitića uvek je bila za Srpsku novu godinu sa željom da im godina počne lepo. I 2014. godine dodelili smo 74 paketića bez obzira na uzrast, znači i oni koji su prerasli, ali jednostavno smo smatrali da svi zaslužuju da dobiju neki poklon, neki znak pažnje, tako da trudili smo se zaista. I meni je recimo mnogo drago, prošle godine mi je došao dečak koji sada ide u školu koja je kod nas u komšiluku i rekao: znate, ja sam ovde kod vas primio paketić. Meni je bilo mnogo drago i on je sad meni stalni gost, on dolazi, mi razgovaramo, pričamo. Tako da to su neki lepi momenti, detalji gde imate i povratne informacije. Imali smo i humanitarnu akciju 2014. godine. Crnogorski umetnik Savo Palović, čija izložba trebala da bude otvorena u trenucima kada je bila poplava u našim krajevima, je ostavio gradu 4 akvarela da se prodaju i da taj novac ide onima koji je najpotrebniji. A naša najveća humanitarna akcija, na koju smo posebno ponosni, je počela 2013. kada smo imali izložbu 27 ruskih umetnika, koja je posvećena Srbiji i inspirisana je Srbijom. Dva umetnička dela sa te izložbe su ostala u našoj kolekciji, a ostatak je ostavljen u humanitarne svrhe, znači da se slike prodaju i da idu opet onima kojima je to najpotrebnije. Dok smo mi sve organizovali, pošto je to 25 umetnika, koordinaciju sa gospođom Natalijom Baženovom, koja je bila i organizator te izložbe, nekako je vreme prolazilo. Sa druge strane, mi kao institucija ne možemo da imamo neke posebne podračune za te stvari i onda smo 2019. odlučili da radimo sa humanitarnim organizacijama i zaista humanitarna organizacija Spomenak iz Beograda nam je izašla u susret. Oni su prepoznali našu ideju i sve. Sve su te slike prodate, otkupljene. Skupljeno je 830.000 dinara i oni su u saradnji sa Valjevskom bolnicom se dogovorili tako da je kupljeno 5 najsavremenijih aparata za neonatologiju u Valjevskoj bolnici i u januaru 2020. godine je bilo zvanična predaja tih aparata, tako da zaista to je nešto na što smo jako ponosni i verujemo i nadamo se da ćemo i u budućnosti imati takvih akcija. Šta je ono što je trenutno aktualno u Trnavcu? Sad trenutno radimo na programima koji će biti u toku tešnarskih večeri u saradnji sa Markom Tomićem. Napravit ćemo jedan lep koncert valjevskih muzičara. U planu nam je i izložba Lazara Vozarevića. To se nadamo da ćemo otvoriti do kraja avgusta. Kraj septembra je posvećen jednom umetniku iz Francuske, to je Nicolas Bouvet, on je skulptor i eto prvi put u studiju publika će imati priliku da vidi izložbu isključivo skulptura. Do sada smo imali skulpture kada su bile neke kolektivne izložbe, ali eto sad ćemo nešto novo prirediti. Takođe očekujemo, s obzirom da će ta izložba biti otvorena krajem septembra, da onda ovu dečju umetnost pomerimo za decembar i da to bude deci onako pred novu godinu i da bude nešto lepo, Božić i ostalo. Trebalo bi, to smo se dogovorili početkom ove godine sa Centrom za kulturu Vuk Karadžić u Loznici, u toku Vukovih dana da u njihovom muzeju, u muzejskoj galeriji, bude otvorena izložba iz naše kolekcije, tako da se nadamo, ako Bog da, i ove
prilike što se tiče korone, da li ćemo uspjeti do kraja godine da se to sve realizuje, da se vratimo tom nekom normalnom radu i toku. Svakako lepi planovi za naredni period, iako, kao što ste rekli, korona to dozvoli, bit će svakako prilike da Valjevci, ali i ljudi koji dolaze sa strane Rado i posećuju Trnavac, imaće šta da vide. Evo, za sam kraj ostavljam jedno, pa verujem, lepo pitanje. Koliki je značaj ovakve specifične ustanove kulture za grad Valjevo, ali uopšte za razvoj kulture? Pa ja mislim da je značaj svake institucije kulture jako veliki, jer svako od nas ima svoj neki specifični pečat. Mi kao institucija koja je specifična u smislu da nam dolaze umetnici sa strane, odnosno i da imamo taj neki internacionalni program, povezujemo ljude, različite kulture, narade i ostalo, dovodimo te umetnike ovde, oni borave, oni upoznaju našu zemlju, posle toga se vraćaju u svoje zemlje, pričaju o našoj zemlji. Jednog trenutka na nekoliko hiljada sajtova se pojavljivao internacionalni studio, jer svi ti umetnici koji ovde izlažu kod nas, nakon povratka u svoje zemlje, naravno u kontaktu sa medijima, novinarima, pričaju, razgovaraju, onda objavljuju na svojim sajtovima. Tako da mislim da je jako, jako veliki značaj, ali svake institucije kulture, jer svaka je specifična na svoj način, tako da mislim da bi trebalo da postoji možda još više sličnih ili malo različitih, ali što je više institucija kulture, mislim da je bolje u celom društvu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Ja se nadam da će Trnavac imati još puno uspešnih decenija rada, neću reći godina, ali još puno uspešnih decenija rada. Mi sada pričamo, idemo do Moderne galerije, koja je takođe specifična ustanova kulture u našem gradu. Verujem da će gledalci uživati nakon razgovora sa vama o Trnavcu i u priči u Modernoj galeriji. Hvala vam.